Najstarije nedeljne novine u Srbiji ostale su bez novinara. Kako su saopštili članovi redakcije i kolegiju Manina, kolektivno su dali otkaze zbog najavljenih promena koncepcije nedeljnika u kom su godinama radili. Moram priznati da je ta najavljena promena poslednja kap u čaši. Da je promena se već osjećala od trenutka kada je Nin poklonjen glavnoj direktorki Ringjera, I već tada je meni postalo jasno da nema teorije da će Dino ostati ono što je bio. I to je se u svakom broju pomalo osjećao, uvođenjem portala, uvođenjem uh, Vučića, uvođenjem nekih ljudi koji ne bi mogli da se nađu u tom trenutku u Ninu. Činjenica da su svi novinari i urednici Nina doneli zajedničku odluku za predsednika Nezavisnog udruženja novinara Srbije govori o solidarnosti koja i dalje postoji među nezavisnim novinarima. I tako su na neki način dobar primer svim koleginicama i kolegama, ne samo u Srbiji, nego i regionu, kako treba braniti profesiju zajednički, kako kada ste udruženi i solidarni možete da postignete. Ja verujem da je mnogo... U avgustu je nemačka firma Ringier, u čijem je vlasništvo Nin bio više od 10 godina, vlasništvo prenela svojoj tadašnjoj direktorki Jeleni Drakulić-Petrović. U redakciji Nina to su odmah protumačili kao loš znak za budućnost nedeljnika, iako ih je nova uprava ubeđivala da će uređivačka politika Nina ostati nepromenjena. Onog trenutka kada su ga oni otuđili i dali svom čoveku, meni je postalo jasno da je to kraj Nina. Jer jednostavno jedna evropska firma nije htela da nosi teret toga da je ugasila časopis koji postoji najduže na Balkanu, jedan od najstarijih u Evropi. A sada će novinari najstarijeg časopisa na Balkanu zajedno osnovati novi nedeljnik. Firma United Media, čiji su deo televizija Nova SN1, kao i dnjeni list danas, saopštila je da će novi nedeljnik ubrzo početi sa radom. Smatramo da se na medijskoj sceni otvorio prostor za novi nedeljnik koji će baštiniti najviše standarde nezavisnog i profesionalnog rada, a koji će uređivati i za koji će pisati vrhunski profesionalci koji su svoj integritet brižljivo gradili i čuvali tokom prethodnih decenija. Za Željka Bodrožića ovakav postupak redakcije Nina pokazuje da Srbija, upreko s brojnim pritiscima, i dalje ima nezavisnu novinarsku scenu. Istovremeno pokazuje i da vlast želi da i tu scenu nekako do kraja uguši. Dobar deo medija je pod direktnom ili indirektnom kontrolom Srpske napredne stranke, konkretno Aleksandra Vučića, i ovo malo nezavisnih medija i novinara u Srbiji ipak obstaje uprko svemu, uprko s tom velikom pritisku. Nova vlasnica Nina do emitovanja priloga nije odgovorila na pozive koje smo uputili na broj poznat redakciji. Iz Nina je saopšteno da će u prelaznom periodu VD glavnog i odgovornog urednika biti Suzana Lakić, kako navode, nagrađivana je ekonomska novinarka i sada direktorka Nina. Katarina Vojnović, Alđazira, Beograd.